ne mogu da gledam sebe ovakvog. Brojim dane, cepam kalendar. Mislim da sam im skratio živote u ovom realitiju, rekao je Dejan reality učesnik Dejan Dragojević. Totalno se slomio tokom emisije gledanje snimaka kada mu je spomenuta porodica. Naime, Dejan je imao priliku da vidi snimak sebe kako gleda uspomene, pa je otkrio šta ga je u stvari dotuklo i šta mu najteže pada. Bilo mi je drago što sam video moje, ali kada sam video babu, mucao je Dragojević. Da li si je zvao pre svega ovoga? Pitao je voditelj. Nisam i to je ono najteže. Čuo sam da se baš razbolela, pa mi je bilo teško, odgovorio je Dejan. Kada si postao svestan šta si uradio od svog života? Pitao je Milan Milošević. Kada sam drugi put dobio stvari. Znaš da prvi put nisam mogao da prihvatim. Ne mogu da gledam sebe ovakvog. Brojim dane, cepam kalendar. Mislim da sam im skratio živote u ovom realitiju. Negde me je životna karma sastavila zbog toga što sam uradio. Život mi je pokazao da koliko god da sam loš, porodica će uvek biti uz tebe. Hvala Bogu, svi smo živi, svi smo na broju, samo ja nisam bio tu. Čekaju me lepe stvari i oni sa osmehom. Čudno je biti ovde, reality je čudan vir. Bio sam mlad, mislio sam da sam najpametniji. Shvatio sam da imam najbolje roditelje, brata i sestru. Znam da njima nije bitno kako ću doći, da li sa parama, da li bos, bitno je samo da im dođem, govorio je Dragojević kroz suze, pa nastavio, ovo bi, brak sa Dalilom, svakako puklo, posle nekih godinu dana. Znam kada budem video babu, neće mi biti dobro. Možda ona neće dugo ni živeti, imam neki loš osjećaj. Hvala Bogu, sve mi je u skladu sa vremenom, dobio sam novu šansu. Zamisli da se sa mamom nešto desilo, obesio bi se. Napravio sam katastrofalnu grešku, svestan sam da će me sve sastaviti, govorio je Dejan.